Kaže vera, gde završava asfalt? Da li je ovo asfalt? Ako je vera ovo asfalt, onda u redu. Pa vi, Vera, rekao ste, dobar dan, gde završava asfalt? Pa evo ga gde završava, samo što je iskopan dosta. Pa jel to mislite da je asfalt? Pa mislim, tako drugo nemamo. Pa drugo ništa nema. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Takođe. Jeste dobro? Ja sam super. Super. Prilagođavam se svemu. Ovo je vaš? To je na moje, da. Aha, ko živi tu samo? Lično ja. Da. Prezime teško se izgovara, kažete. Lajmajster. Lajmajster. Da. Ja ću da ga razdvojim na više. Možete. Vera Lajmajster. Ster. Tako. Lajmajster. Tako je, bravo. Odlično, naučio sam. Bravo, bravo. Ja sam dolazio tu. Zvali su me, kaže, put do groblja je katastrofa. Tačno. Tačno je. Vidite i ovamo šta je. I bio sam tamo kod crkve. Meni je jako žao bio što da vas nisam videla, ja vas znam, ali nisam vas videla. Odakle me vi znate, Vera, sad? Znam vas od pričanja od Šibinovića, Bane. Aha. Još od druge, onda je dolazio jedan da nam snima crkvu gore pre... Od kada ste vi od? Ja sam od 2010. tu. Dobro. Ja sam... Mene znaju i po Radio Pirotu. Tako da znaju da me i po ovom novom, ali ja nisam tema, Vera. Tako je. Ajde, gde idemo sad? Ja nisam. Ako hoćemo gore kod crkvu. Koliko je to? Pa ima 200. 200 metra ima gore. 200? Pa ima. Ajde malo da hodamo. Da. Ajde. Dobro, dok hodamo. A kad su ovo nasipali? To su nasipali, ja mislim, 2 godine kako je. Ali voda snosi. Voda? Voda gore treba se sanira od česme gde nam ide voda, jer dolazi od dozgo, odavde, od česmu i onda kad to izađe, kad je velika voda, onda sve smo sve tu